vinarija Despotika u ponudi ima višestruko nagrađivana vina koje su proizvedena od internacionalnih i autohtonih sorti grožđa. Od početka rada cilj vlasnika vinarije Veselina Despotovića je da njegova vina budu najbolja. Ono što imamo od belih vina, evo ispred vas je, to su nekih pet etiketa, počeo bih od neba. To je kupaža Rajnskog Rizlinga i Pinot Bijelog i to već radimo nekoliko sezona tradicionalno, 7 godinama kada nam je Rajnski Rizling izuzetno dobar, kada deo roda Rizling odvojimo kako bi napravili sortni Rizling, jel, onako baš kako mi želimo, što se i pokazalo u nekih 2-3 puta u prethodnih 4-5 godina kad je on to i zasluživo. Inače, radimo ga u kupaži sa Pinot Bijelog. Sledeća etiketa koju vidite je etiketa Dodira, a u pitanju je znači muskat Otonel i Termjanika, znači kupaža te dve sorte, izrazito lepo muskatno vino od muskatnih sorti, gde sve više želimo da propagiramo Termjaniku kao znači našu staru izvornu sortu. Sledeće vino je Morava, takođe jako popularno u zadnje vreme, u pitanju je znači novo stvorena sorta, ne kao Termjanika, znači izvorna autohtona, već novo stvorena. Domaća sorta Morava nesumnjivo poseduje vrhunski potencijal. Na prvi utisak se razvijaju primarne herbalne arome. Kasnije dolaze nagovešta iz sena i suvog livatskog cveća. Ova Morava pretočena u bocu svojim ukusom oslikava upravo podneblje sa koga potiče. Vrlo je jedinstvenog karaktera, sa dominantnom aromom bele vinogradske breskve. Srednjeg tela i skladnih kiselina. Vino novog vremena oslikava kombinaciju umešnosti enologa i kvalitetnog grožđa. Do nje je etiketa Beskraja, to je tradicionalno naš sovinjon, koga radimo samo od znači, sovinjona, bez znači, upliva drugih sorti. Tu je naravno i dokaz, eto, možemo da vidimo da je u pitanju Magnum boca, da li se to radi samo za specijalne godine? Pa jeste Cabernet Sauvignon koji se zove dokaz, u ovom pakovanju Magnum radimo samo u izuzetnim godinama i na poseban način, tako to je probina berba sa određenih parcela, sa određenih lokacija iz naših vinograda koje smo prepoznali kao najbolje i radili smo 2012. i radili smo 2015. Nadali smo se da ćemo ove godine takođe da radimo, ali ipak smo odlučili da ovu godinu propustimo. Etikete su naš pokušaj da iskombinujemo staro i novo, tradicionalno i moderno, tako smo koristili naše ćirilično pismo, ali na jedan modern način sa svedenim dizajnom, sa dosta velih površina. Eto, dokaz da smo na dobrom putu je da smo pretprošle godine u Sofiji dobili veliki Grand Prix upravo za dizajn familije etiketa, znači nešto što se tiče ambalaže, odnosno pakovanja. U početku je nemi rađen isključivo od sorte Cabernet Sauvignon, ali sad u zadnje vreme, u zadnje 3 godine, radimo ga u kupaži sa Prokupcem. Prosto došli smo do ideje da napravimo takav jedan balans između te dve sorti, jako nam se dobro pokazuješ u prvoj godini. Sledeće vino je Svedok, oličenje delikatnog pinoa crnog. Izuzetne voćnosti, dopadljivo i zavodljivo. Miris crvenog bobičastog voća karakterističan za sortu razvija se i pokazuje svu kompleksnost ovog umerenog vina. Koliko koristite barik? Zavisno od onoga što dobijemo iz vinograda i zavisno od onoga što zaključimo da treba da dobije vino, odležavaju vina u buretu od 6 meseci do 24 meseca. Opet, svetski trend je neki da se ide na elegantnija, svežija vina sa manjim uticajem drveta. Naše tržište još uvek pre svega preferira ta jaka vina sa jakim osjećajem drveta, odnosno bureta. Polako se i to menja, ali to je jedan proces i taj razvoj vinske kulture traži dosta truda, energije, vremena da prođe sve te faze, da bi došao do jednog modernog nivoa koji je danas prisutan u svetu. Tako da uglavnom primetba stranih gostiju je da su nam vina previše jaka i previše se osjeća bure. Tako da mi tražimo neki balans između svega toga. Vino je jedna lepa stvar, plemenita stvar koja ima tu moć da povezuje i spaja ljude i to je dobro, ali naravno vino se ne može odvojiti od hrane pre svega, ali i generalno od kulture, od umetnosti, od dobre knjige, književnosti, od muzike, tako da smo se mi drznuli da uz svako naše vino
osim preporučenog jela i temperature serviranja, što je tipično za sve etikete, dodamo jednu sugestiju za jedno muzičko delo i jedno književno delo domaćih autora koje mi preporučujemo da se upari sa tim vinom kako bi efekat bio maksimalan.